What's up, motherfuckers? Večeras ćemo igrati, kako se zove? The Kicker. Pa, hajde da počnemo. Ovo je jedna obična igrica na internetu. Pa, hajde da počnemo. Imamo sa Crvenom zvezdom protiv Juventusa. Sad će vidjeti kakva je to igrica. Znači kida. Jo, moram da, znači 3 gola. Tako je bre. Udarac, jo, samo roba gola da dam. Jo. Dobre, još jedan gol treba da bi prošao. Dobre, idemo dalje. Šta sam promašio je. I ništa. Dobre, majstore. Mora svi gol. I gotovo, ispali smo. Ajde, jedan utršan gol bar. Fuck, nema ništa od utršnog gola. I ništa, vidimo ko je osvio. Bayern München ili Milan. Milan. Sad ćemo probati sa Srbijom protiv Švajcarske. Idemo. Sad će da prije. I treba 2 gola. Dobre. Još jedan gol. Fuck jebi. Živ. Sad će to. Ose sikirate. Ako čujete neku buku, to znate da su mi braća, tako izvinjam se ako smeta. Dobre, prošli smo dalje. Protiv Švedske. Moramo da imamo 2 gola. Iz 5 pokušaja. Pokušaj ništa. Jo! Dobre, idemo. Moramo finale da osvojimo. Udarac i gol. Prošli smo dalje, ali hajde da postignemo. I još jedan gol. Tako je bre. 3-1 smo pobedili protiv Brazila. Znači možda damo 3 gola iz 6 pokušaja, znači igrica je mnogo dobra. Dobre, idemo. Poslije ću vam reći šta da ukucate ako biste želi, mada ovo je osnovno za igrice, tako da mislim da znate, ali ipak ću vam reći. I gol. Smijem još sam jedno da promašim. Dobre, prošli smo opet dalje. I opet gol, idemo, trpe Brazil, 4-2. Italija, znači Srbija i Engleska. Gol, tako je bre. Uj, opet, lele, majko, trpam stoku. Gol, idemo. Dobre. Prsli. Koliko sam dugo? 5-2. I Srbija i Italija u finale. Da li ćemo proći? Da li ćemo proći gol? Kakav gol je sada? Ja. Dobre, još jedan gol, on fali do osvajanja finala. Kraj, sve je gotovo. Pobedili smo i još smo ga rasturili. Znači, ne mogu da verujem. Kraj. Osvojili smo finale.
Igrat ćemo još 2 puta i to će biti kraj klipa. Pa idemo, sad će malo teže. Uja. Glavom gol. Moram sad svi golovi da bi prošao dalje. Još jedan gol. Dobre, prošli smo dalje. Idemo. Protiv CSKA. Fuck. Ali samo 2 gola, tako da ima šanse. Još jedan gol treba da bi pošli dalje. I gol, normalno. Odlično. Real Madrid, igram protiv njega. Dejan Savičević, kakav gol. Kakav gol. Sada opet Dejan i Dejan Talvari mrš. O, i prečka. Još jedan gol treba. Opa. Tak. Everybody. Shit, man, motherfuckers. Ujebiti. Evetno, prošli smo protiv Liverpoola. Prečka. Ne smijem sada promašim. Fuck, jebiti, nismo prošli. Što me ne veo? Tako, eto, nakon, varam da se spišem. Još jedan put ćemo odigrati. I tu je pobedio Liverpool. Ajde, još jednom sa Srbijom, pošto smo sa Srbijom malo preospojili. Protiv Danske. Joj bre. Samo 2 gola. Ne traži ništa puno. Samo 2 gola. Joj, jebim ti prečku. Brate, nismo prošli. Ajde nađemo još neku igricu. Sad ćemo kada igricu imaju. Znači, vidite. Odlično važi ovako. Ajde probamo ovu igricu. I ova igrica je dosta dobra. To je Pijandura. Koliko je to dobra igrica, ne možete dati. Znači, mora da održavamo ravnotežu miše. Da bi mogli što više metra da prođemo, a da ne padnemo, pošto ova mrtav pijan, ki je naš crevci iz Bošnje. Tu je jedna budala, znači, gle što lače 30 metra. Odlično idemo. Ševa, divno. Ajde sad. Dosta bre, više će da umreš bre. Ej, to kurac. Nakresali ste se. Samo držimo. Dosta bre, Šta peo bre, Lilo. Ovaj se naduvao. Shit, man. 5 do kuraca, 63 metra prošlo. Čudim da imaš neka igrica. Znate koja igrica? Ova. Tu se operiše jedan zec. Čekaj, pojaštim. Vidite mu ladu grkljen. Sad mora da gi perišemo. Vum. Šta je bro, ajde bre.
Muragiobrija. Sad Muragisjećemo stomak. Uzni bre crijevo. Opa, zica! Spremili smo ga, dobar je. Dobar je. Šta sada gi snimim, lavati? Ajde nešto još. Ima dobra neka igrica. Pa nema više šta da se snima. To bi bilo to što se tiče ovog klipa. Igrali smo kako igrica? Onaj pijandura, fudbal i zic, 3 igrice. Ako vam se svidio klip, pasite like, share, subscribe. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!